Znate ljudi, mi nemamo veštačke aplauze. Ne smijem da jedem masno, ne smijem da jedem slano, ne smijem da ležem kasno zato što ustajem rano. Doktor mi je sve zabranio, da Bog da se on tako hranio, pa od čega ću bre da umret? Od poroka. Alkohol ne smijem da pijem. Od silnih dijeta se sušim. Kad pušim ja se krijem, moram da prestanem da pušim. Doktor mi je stavio veto, da Bog da on prošao sve to, pa od čega ću bre da umret? Da krešem i onako ne mogu. Što bre, Bore? Od boleština se čuvam. Neću ni da pominjem drogu, ali ne smijem ni da duvam. Lekar mi je sve ukinuo, da ne bi prerano uginuo, pa od čega ću bre dobro. Bravo, Boro! Pa dobro, duvanje može da bude u humanitarne svrhe.